ali ću sve kod Amidža Show sve da kažem sada. Znači sve. Znači, dođite, neću da pričam mnogo što se priča o meni. Ja sam čovek iz poštene porodice, žena iz poštene, devojka, dete iz poštene porodice, takvi napadi na mene, tako da sam, mislim... Alice, ajde da gledamo od početka, ovde smo lepi povod. Ti izgledaš kao da si sišla sa modne piste, ja moram da zabeležim. Zaista. To je kao, ne znam, znači, rukavice, ogrlica, sve je to fantastično. Nema prste. Gde smo, dakle inspiracija? Da, po ceo dan. Najlakše... Da. Razmišljaš vremenom o tome. Samo da vam kažem, sam bila 20 dana u Tivtu, sređivala kuću, deca dolaze, nismo bili mesec dana. Ko ste ima? Nemojte sa svih strana da udarate, onda me... Tebi samo kaže, moraš da iščistiš lice, alo, da blista, to sve. Kako to? Onda smo Zlatko i ja toliko radili, toliko, ovo samo da se zahvalim mojoj kumi Jasminki, koja je... Samo sam došla juče iz Tita Tivat Tara, uzela kesu i ovo sam pokupila, rekao mogu ići, možeš ići i tako, to je Nadica, to je to. Ja mnogo ulažem u sebe, ja volim da budem posebna. Najlakše je krenuti kao na pijacu jagode, da kupiš da krompira, paradajza i sve na Kalenić i ideš, ti ideš. Yes, yes. Ma ti moraš... Bravo. Uvijek sam voljela da izgleda. Uvijek. Ali uvijek sam se borila. Uvijek sam se borila. A, modna pista je Italija. Pa to samo sam ja doživjela. To niko nije doživa na sceni. Moja pesma jutro je da je prošla ceo svet, da je ušla u anale, da je ušla u San Remo, Ibrahimović i sve. To niko nije... Bravo, lepotice. To niko nije doživao... Koliko sam sklanjana sa ove scene, koliko sam bila stalno tamo, ali imaju neke velike sile koje to ipak postave na svoje mesto. Ja sam uvijek bila po strani i uvijek su me sklanjali, uvijek su neki drugi ljudi dolazili, možda se osjetili svi na vašoj koži. Ja sam to 50 godina na sceni i osjećam opasno. I sada opasno, koji toliko pišu lošo o meni, neću pominjati neki list, ali kod Amidža Show ću se pojaviti, onda ću im sve dokazati koja je moja familija, koja je moja porodica, ko se mučio, ko se nije mučio. Šta te to pogodilo? Jako me pogodilo. Šta je najgore što se pisalo posljednji dan? Eto, da moraš da demantuješ. Pišu svašta, pišu svašta. Jeste mi? Pa videla sam sve, dobro, nema. Pa nema veze, to su deca. Ja opet kažem, ljudi, svi imamo mesta tu. Ja, Nada Topčagić je, Nada Topčagić, 50 godina na sceni. Dobro, kad si videla, kako si reagovala? Pa nisam mnogo nešto reagovala, nisam, iskreno. Ti si sad izvlačio iz mene, nisam. Ja sam tebi to poslao prvi da vidim. Jesi. I? Pa dobro. Šta je ono, kako ono komentarišiš, neka nova verzija jutra, Milica Pavlović? Ja sam se sad prezdojila. Kad meni kažu, slušaj, kad meni kažu, ja da sam znači biti ovako topla, ne bi došla danas ovde, a sutra sam na svadbi u Eliti tamo. Ja rekao, ja ću se stopiti, ja samo sa da stavim kacigu, šta sam mislao, da kako se zove? Kao ovi, ne, što idu u astronauti, pomozi. Astronautsko delo. Astronautsko delo da obučem. Ali ja sam to, ili se bavi ovim poslom i nemoj da ideš. Obuku, kratke rukave, celuličine, ovolike. Nemoj to da radiš. Nemojte, koleginice, to da radite. Znači, idete ovako. Idete, znači, utegnuti u pantalone. Pa kako utegnute pantalone? To je prošlo vreme. Nemoj to utegnuti. To već za moju unuku koja ima 5. i 6. razred završila, pa gledam da li treba da se uteže ili se ne uteže. A ne mi, žene koje su i mlađe od mene na estradi, pa nemoj to da radiš. Ja mislim da jedino Neda još uvek može da nosite mi. Neda ukraden je, to mogu da kažem, ne, ona je prvo intelektualka, žena koja tačno zna šta joj stoji i ne može nikad sebi dozvoliti da nešto se desi na njoj, da nije dobro. Intelektualka odrasla u nekom drugom vremenu i tako, to je to. I naravno. Ja stanem na ogledalo, ti meni može reći to dobro stoji, ne stoji mi dobro, ja se probam, aha, ne može, pa ne može se utegneš i sad u neke farmerke, kakve farmerke, pa ne može, sine, ne možeš, nema to tu sve,
Mislim, mnogo gledam na sebe i ja sam, šta da vam kažem, ja... Evo, šta ćemo večeras da čujemo, evo, posle duže vremena? Pa imala sam jednu tako, imala sam, šta me sad navlačiš na... Pa dobro, to je peh. Imala sam problem. Imala sam peh koji nisam doživjela 50 godina. Neću pomenuti ni čoveka, ni koji mene prati toliko, ili kad je on sa mnom, ja sam kraljica. Čovek mi otkazuje, znači, otkazuje mi čovek... kojeg sam uvela u sve moguće gledane emisije od Amidže, od Sanje Marinković, od sve. Čovek kaže, ja ne mogu danas da idem sa tobom, sinoć sam stigla sa Tare, sinoć. Hitno je, šta je hitno? Kad sam to videla, ja sam preživjela šok, stvarno. Jer ja kad izađem na scenu moram da budem to, ja sam to, ja sam to. A 50 godina na sceni, to nikad nisam doživjela, znači to rade neprofesionalci. Znači, ako sam nekom obećala nešto, znači, šta da vam kažem? Ali ti će se večeras izdominirati svakako. Pa šta da radi? Pa nadam se da će biti sve. Ja sam htjela... Mnogo sam se preznojila, mnoge vruće. Mi smo, za Milicu Pavlović, Zagrebačka arena, znači... Dobro. Je pevala, znam, morala sam da snim cijelo. Oni su pevali, to su mladi ljudi, znači, bila sam u publici. Koga jutro je? Jutro pevaju svi. Pa jutro peva ceo svet. Nemojte samo Hrvatska, pa jutro. Pa neka u njenju, ona je to, nemojte ljudi. Oni su pevali od početka. Bravo, oni nju vole. Znači, ako ona poželi da je obradi sad u toj verziji? Jednu lepezu mi dajte. Ok, da ona peva na koncertima, a šta ko bude htjela da je obradi i da je tako predstavi, kao što je predstavila na koncertima? Pa neka. Što dati? Pa neka, znaju da je Nada Topčagić, Nada Topčagić, to je Nada Topčagić, jutro je... 89. godina, Miša Marković, RTS, na PGP, Nada Topčagić, i ne može se to niko, to niko na ovim prostorima nije doživeo, neće nikad se ponoviti, svi su hteli, svi su pokušali, ali Bog je video mene, Nadicu, koja je sklonjena, osviju, ja se samo sklonim, ja odem na taru i kopam luk, kopam sve, idem tamo, idem, ja radim, svi znaju kogod ima i na moru, hiljade kvadrata kuća oko mene, a moja je samo 40 kvadrata. Šta reći? Milo, ja ih prodaje svoju? Ne, ja bih samo ovoga puta pozdravila puno Zejaka. Znači, Dragana Zejaka iz Herceg Novog. Pozdravila bi ovako... koji su mi mnogo ljudi učinili iz Tivta. Zlatice, kako se zove, molim vas, našu Lidiju... Lidiju Kostić. Lidiju Kostić, puno bi Stivta pozdravila. Mnogo su mi učinili, mnogo u životu, znači, koji su me hteli da satru u Tivtu, oni su izašli i rekli, ne može, to je to. Nada je to, ja, ne može ti mene sad, ljudi oko mene, hiljade kvadrata, a moji tamo 30 i nešto kvadrata i sad ti meni da rušiš. Pa nemoj to da radiš, nemoj, molim te. Tako, našli su se i dobri ljudi. I Zek, ostajem tamo. Ostajem tamo u Kaluđeri, jesi bio? U avgustu sam tamo. A znaš što je najgore, deco? Što ja ne mogu, vi mene snimate. Ja kad sam videla da su Zdravka Čolića snimili tamo... Jebote, oni su išli od me, a Zdravko Čolić je... Čekaj samo da... Snežo, daj mi samo maramicu. Zdravko Čolić je prolazio kraj mene non stop. Znači jedno... Moraš ovo da brišiš, moraš ovo da mi se utapkam. Kako tamo Uroš sedi, ne mogu da vere. O, ništa. A tebi ću reći... Možda ime davno kako vreme brzo leti i sad ide kraj mene, stalno prolazi neka glava, kao da lopta ide s naočarima. Pliva gore, dole, gore, dole. To je na kraju bio Zdravko Čolić. Majke mi! Koji je bio, samo glava ide. Ja sam svi kodar ko babetina, ko ono hoda. Jer ja kako izađem, tamo kraj moje kuće ide čovek, znači samo je šešir na glavi i naočare. I tumba i pliva. On je tebe tu špionirao? Ne, on se krio od vas. Od vas, na kraju ste ga snimili stravično. Ali zato Nadica se sada u jorganima kupa, nema šanse da... Ali kada su uhvati naš paparacu, pokazali ste izvajano telo. Ne znam zašto ga krijete. Imate što da pogledate. Nemoj, molim te, pustiti. I dobro ten imate i dobro ten. Nemoj ti, molim te, pustiti mene, dete. Aj, ja.
Tako da sada ja kad ulazi, reko je, jebote, da li je moguće da na moru sam 40 godina tu, da ne mogu da izađem više iz tog mora, da se kupam, da izađem. Ne, ja nosim, sad sam bila, nema vas nikog, juni, radim dole 20 dana oko kuće, ne možeš majstora da nađeš. Krov, sve ludilo, reko, a jebote ako me neko nađe, a ja noću, samo idem noću, idem da se obučem, ali obučena, kako bi sad ovako skočila? I onda izlazim tako u tome. Pa kad vas možemo uhvatiti u kupaću? Nikad, nikad. U avgustu sam tamo, sine, i organi su oko mene. I organi su oko mene, nikad. Nadica, evo, mi ti želimo sreću večeras, pratit ćemo sad se. Čekaj, ja tebi samo ovako kažem, ne budeš ovo iščistio. Čistio lice, morate, ne, vidi, ja vidim vi, ali vi decu slikate koji ima i koji su 30 godina mlađi od mene, 20 godina, onda i na kraju spržite sad, pa iščisti lice to čoveče, moraš me. Zele, ne budeš iščisti. Drago mi je. Deco, eto, to je to. Ljubim vas. Hvala. Hvala, hoćete da pijete?